Ćao ljudi. Evo sad ćemo u ovoj lekciji da pokažemo kako bi najlakše mogli da promenite, na primer, akorde po vašem glasu. Znači kako bi to se uradilo da, na primer, kad imate neku pesmu koju skinete, mislim sigurno se svima vama to desilo, da imate akorde pesmi, da krenete da svirate i da, znači, ne možete da pevate. Znači, toliko je visoko ili je toliko duboko. Pa bi trebalo neka sredina da se nađe po vašem glasu, znači to ćemo sada da pokažemo u ovoj lekciji kako bi to mogli da pomerate akorde po glasu, znači po dubini glasa i po visini glasa. Tako da sad ćemo to da pokažemo na neki najlakši način da možete to da isto znate da uradite. Evo ovako, znači imate na primer, svirat ćemo, na primjer, najosnovnije, znači A, mol, C i G. Znači, akordi na ova tri ovde, na tri praga. Znači, sad je vama, na primjer, ovo suviše duboko. Znači, A, mol, C, G vam je suviše duboko za vaš glas. E sad, kako da vi to pomerite, da napravite da bude po vašem glasu. Znači, ako vam je duboko, znači, uradit ćete ovako. Znači, uvatite lepo, uvek, nikad ovde to ne radite, jer onda bi morao napamet da znate. Ali pošto, i naravno za početnike, nemaš za napad, moraju da imaju neku šemu kako to rade. Znači, uvatite A mol, uvatite ga u bare hvatu. I znači, imate A mol, hoćete da podignete za pola tona. Znači, ili za čitav ton, ali ajde, pola tona. Znači, pomerite, znači, kad dižete idete ovamo, kada spuštate idete tamo. Znači, bilo je A mol, pomerite ovde, to je znači sada B mol. To znači A mol prelazi u B mol i više ne svirate A mol, nego svirate B mol. C, znači uvatite bare hvat C, znači pomerite vamo, sad je cis. Znači više ne svirate C, nego svirate cis. Znači bit će B mol cis. I onda G, znači G, uvatite bare hvat ovde ga G i pomerite bit će gis. I onda vam pesma prelazi, znači što je bilo A mol C G, sad će vam biti B mol cis gis. Tako da na taj način, znači, pomerate po visini vašeg glasa. E sad isto to, na primer, hoćete da podignete za čitav akord. Znači za čitav ton, znači onda ćete, ako je A mol, znači imate A mol, C i G, znači onda ćete ovdje uvatiti A mol, znači ide, onda brojite, znači gde vam je, znači morate znati, znači kako idu A mol, B, H. Znači da ovo je, znači uvijek je pola tona. Znači ovo ćete da stavite mada A, B nije pola tona, A, B je čitav, ali kažem po pragovima. Znači A, B, H. Znači od A mola ćete da, znači uvjetite ovde A mol i pomerite za dva H mol. Znači C, znači ovde, uvatite C, bare hvat, C, cis, D. Znači D, umjesto C bit će D. G, pomerite za dva, znači G, gis, A. Znači, sada sve što je bilo A mol, C, G, sad će vam biti H mol, ili ovde, znači bit će vam H mol, D i ja. Znači, tako se to prebacuje. Znači, kad idete kako se zove, da pomerite, znači, ako vam ne odgovara po glasu. E, okej. Sada, na primer, imate isto A mol C G, ali vam je suviše visoko, hoćete da spustite. Znači, sad je suviše za vaš glas visoko, vi imate malo dublji glas, malo onako nevisok. Znači, i sad je suviše visoko, hoćete da spustite A mol C G. Znači, uvatite A mol, idete, znači, idemo po ceo. Znači, idete A mol, ovde je, znači, G mol. Znači, bilo je A mol, sad će biti G mol. Onda C, vam je bilo ovde, znači C, to je znači C original, znači pomerite za dva, imat ćete B. Znači G, znači ovde, G, imat ćete F.
znači sada što ste svirali A mol C G, sad ćete da svirate ovaj G mol, ovaj B i F. Znači, nadam se da je razumljivo. Znači, imate A mol, znači A mol C G, počinjete. Ako hoćete da podignete, idete na ovu stranu. Znači, prema trupu gitare, znači A, B, H. Znači, onda ako ćete podignete čitav ton, znači idete, neće više biti A mol, nego će biti H mol. Ovde kada, ovaj, znači to je A mol, znači C, uvatite C bare hvat, to uvek da vam bude bitno. Jasno, da uvek morate bare hvat, tako je najlakše da pronađete. Ovaj, znači C, pomerite za čitav ton, znači idete na D. Znači, bit će umjesto A mola, bit će H mol, umjesto C, bit će ovaj, kako se zove, D, i umjesto G, znači ovde, bit će A. Kada spuštate, znači sa A mola, znači hoćete da suvišem je visoko, idete na ovu stranu, znači prema čivijama, prema vratu. Znači, A mol, spustite za ton, znači ide, bit će G mol. Znači, šta je svirano sa A molom, sad će biti G mol. Znači, C, znači uvatite C ovde. Šta je bilo C, sad će biti, pomerite za 2, bit će B. I šta je svirano sa G, znači uvatite G i pomerite, bit će F. Znači, pesma će da se prebaci sa A mol, C, G, prebacit će se na G mol, ovaj, G mol B i F. I onda pokušavate da pevate. Ako vam je ovaj, kako se zove, i dalje visoko, onda još spuštate dole. Ako vam je i dalje duboko, puštate ga još ga, ovaj, kako se zove, još ga štelujete, znači pomerate još niže. Ali u principu pola tona ili čitav ton bi trebalo da bude okej. Tako da eto, to je ovaj, to je ta neka varijanta kako bi mogli to da uradite. Na primjer, još jedna pesma, znači ovo je, na primjer, G, A mol, C i E mol. Znači, Johnny Štulić, Azra, Balkan. Znači, svira se, znači, G, A mol, C, E mol. E sad, hoćete da još napravite da vam bude više po glasu. Znači, svirat ćete, znači, pošto je G, uvodite G, svirat ćete A. Znači, G, od G prelazi u A, znači, povišujete za jedan ton. Znači, od G prelazi A. Od A mola, znači, prelazi, znači, A mol, prelazi H mol, znači, svirat ćete H mol. Od C, znači C, svirat ćete D. Znači C, cis, D. I E mol, znači pomerite E mol, znači to je ono što sam objašnjavao u bare hvatovima. Ako je ovo E mol, znači ovo će biti F mol i ovo će biti Fis mol. Ili ovde, ako vam je, znači uvatite ovde E mol, dole, E, F, Fis. Tako da onda tu može, znači sad će pesma da ide. Znači, umjesto što je išla ovako. Sad će ide ovako. Znači, sve je bukvalno, sve je isto, samo što je više. Znači G, A mol, C, E mol, znači G će da bude A, znači G za ton, znači A, A mol će da znači bude H mol, A mol bit će H mol, C, znači C će da bude D i E mol, znači E mol uvatite onda, znači ovde E mol nađete, A, ovaj E mol, F mol, Fis mol.
ili ovde. E, F, Fis. Znači, kao u onoj lekciji za ove bare hvatove. Znači, ona će se svirati. Eto, tako nekako. E, okej. To je bilo to. Pa eto, nadam se da ćete sada uspeti ovaj, kad neku pesmu ne možete da otpevate, znači na ovaj način možete da znači promenite akorde, pa da ovaj, da onda svaku pesmu možete da napravite po svom glasu, ovaj, da pevate samo vi, ne ono da pevate uz originalnu pesmu, nego da pevate znači samo vi kako vam odgovara po glasu. Tako da ovaj, eto, to je bilo to. Ništa, vidimo se sledeći put. Ajde, čao.